tri igrača, da tri igrača isto izuzetno iskusna, imam jednu petorku korektno. Veliki problem postala je posle na ovaj klupa, sad im je došao Mali Grbović iz Dinamika, on je 2000. godište, pa ovaj pomogao nam je puno. Igrali smo zadnji protiv Niša, igramo dosta dobro, tri četvrtine igramo dobro, na kraju u nekim finišima ono, zapadnemo i izgubimo utakmicu. Nadamo se, svi će treći klub za Kolubare biti drugačiji, ćemo dobiti utakmicu. Mi prvi imali smo, ima velike problema, smo imali kadrovski problem, igrači su prišli neki glavni igrači malo manje treniraju i pokušamo da dobijemo još jednog igrača, jednog naravno mladog igrača, pošto nije neka finansijska situacija povoljna. Drugi deo prvenstva imamo 7 utakmica kod kuće, imamo malo, znači imamo i Žarko nešto na strani, verovatno ako pobedimo ovu Kolubaru kod kuće, što će biti izuzetno teško, vidim neku luku spasa za prvenstvo.